Evo, došli smo na Rđelovačku zelenu pijacu da proverimo kakva je ponuda svežeg voća i povrća, čiji je unos u toku ove zdravstvene krize veoma važan za jačanje imuniteta. Recite nam kako ide prodaja ovih dana i ovog vikenda. Pa nije loše, prodaja ide, zavisi do kvaliteta. Ljudi znaju za naš pomoravski ovaj kvalitet povrća. Mi se isključivo bavimo povrćem. A voće, ovaj deo, ovde Topola i ovaj deo imaju, mi nemamo dole Pomoravlje tako kvalitetno voće, a povrće je izvanredno. Povrće je zdrava hrana kod nas, tako da to u zatvorenom prostoru nije prskano, nije, nema hemikalije, tako da je to sve zdravo. Ljudi koji pazare kod nas znaju to i često dolaze. Imate svoje stalne mušterije? Imamo stalne mušterije, godinama smo ovde, preko 40 godina, tako da imamo mušterije i kvalitet, oni traže izvanredan kvalitet i kad probaju znaju šta kupuju. Vi dolazite ovde na pijacu u Aranđelovcu iz Paraćina. Yes. Recite nam šta imate sada u ponudi? Mi imamo od krompira, imamo pasulj, imamo šargarepu, kupus, krastavac, domaći isto. Imamo paradajz, naš jabučar pravi, onaj starinski domaći, ljute, papriku, imamo ovu naše seme koju proizvodimo, imamo crvenu i belu, zelenu. Koliko se kupuje paprika i kako se kreće cena? Pa kupuje se, paprika se kupuje, vole ljudi za lučenje, za jajima, barenje i tako, kupuje se, paprika se kupuje, cene su od 50 dinara do 200 dinara, sve zavisi od kvaliteta. Koliko je vaš domaći paradajz? Naš domaći paradajz jabučar ima od 100 dinara, ali je ostvario od 50 do 100 dinara. Malo sitniji za 50 dinara, 80 za prženje i tako da za salatu 100 dinara. Kupus, krastavac? Kupus 50 dinara, srpski melez, naš domaći, krastavac 30 dinara, imamo karnišone 50 dinara, tako te su cene. Šargarepa? Šargarepa 50 dinara. Mi ne peremo, tako da ljudi mogu da koriste u toku nedelju dana. Prana pre propadne, a ova može da se koristi duš. Kako se vi čuvate? Pa mi smo iza tezge, mušterije nam dolaze pod maskama i tako da stari smo ljudi, mora da se pazimo. A i pazimo i mlade, ne samo stare. Kako ide ovih dana prodaja? Ja slabo sam i dolazio, kada mi izbjegavam da dolazim zbog ove korone, razumeš me? Spreče mi je zdravlje, nego, a i još slabo naroda, razumeš me? Sve to ide po marketima, narod samo ko mora da dođe. Ali utisak je danas da ima ljudi, da ima kupaca. Pa ima šetača, a kupaca slabo. Da uzmu malo za dan, dva, inače drugo ništa. Šta je to što vi imate u ponudi, kako se kreću cene? Pa cene su jeftinije nego pre 3 godine. Paradajz 100 dinara, lukat 50, krompir 40, 50, dinje 100 dinara. To je cene od pre 5 godine. Koliko se kupuje količinski? Ma krompira kilo, dva. Luka isto kilo, paradajza kilo, jedna dinja i svašta pomalo. Nema dok krene zimnica od pola augusta. Vi ste pomenuli krizu zdravstvenu, epidemiju. Veoma je važno da jačamo imunitet, je li tako, u ovim danima, da. I da unosimo sveže povrće, voće. Pa treba da jesi što više voća. Kako se vi čuvate, kako jačate imunitet? Paradajz, sir, na selu, na šeće selu. Odem u njivu, u 10 km nema nas 5. Ne treba mi ni maska ni ništa, razumiješ? A ovde... Je maska obavezna? Pa maska obavezna, ali šta vredi kada ovde pola grada ne nosi masku, razumiješ me? Pa mogu vam reći da je malo opala prodaja, pogotovo radnim danima, vikendom se nešto i proda, radnim danima je baš ono, penzioneri se plaše, slabo, znači dolaze, dođu, pokupuju za par dana i nema ih i tako. Najviše prodaje? Pa najviše se prodaje krompir, krastavci, paradajz, luk crni, beli. Kako se kreću cene kod vas? Domaće dinje. Pa krastavci, krompir ide 50 dinara, domaća dinja 120, luk 700 dinara, beli kilogram, 50 crni i tako. Kako se vi čuvate ovih dana i kako jačate imunitet? Pa
Pa samo distanca, maska i to je to. Znači, treba se čuvati. Mislim da se treba. Zdravo hranje. Zdrava, to je na prvo mesto. Zdrava hrana, na prvo mesto. Na Aranđelovačkoj zelenoj pijaci za jednom tezgom baka i unuka, recite nam kako ide prodaja, da li ste vi zadovoljni ovog vikenda, kako je? Pa mi smo realno zadovoljni, nije loše, dosta ima prodavaca, dosta kupaca, ljudi su realni što se tiče cena, s obzirom kako je vreme sad, plaća se ok, imamo dosta robe. Šta je u ponudi kod vas na tezgi, šta je najtraženije? Krompiri, crveni, beli, paradajz, luk i krastavci. Najviše se krompiri prodaju. I boranija? Jeste, imamo i beli luk i crveni, paradajz, paprika, sve. I paprika, kako ide? Pa paprika se najviše prodaje. Paprika i paradajz. A kako se kreću cene kod vas i da li su se nešto menjale? Pa mi pokušavamo, generalno svi prodavci pokušavaju da spuste cene zbog situacije koja je trenutna. Cene su krastavci se 50, krompir je 50, ovaj 40 i paradajz 100. Paprika vidimo 120. 120 i 80. Prvo smo krenuli sa visokim cenama, ali zbog ovog sveg vremena morala je cena da se spusti. Razumeli su i oni, to mi je drago, ljudi su mnogo ljubazni. Stvarno, što se tiče Aranđelovca, sve u redu. Vi ovde poštujete, vidimo sve one propisane mere zaštite. Da, jeste. Rukavice stavljamo. Također ljudi iz komunalnog dolaze i obavezno svaki dan kažu nam da stavimo maske zbog svega što se dešava. Ovo je baš loše vreme došlo. Ja studiram i vidim da je baš... Ti studiraš i stižeš da pomogneš ovde baki? Pa završila sam prvu godinu, u roku sam, da. Dala sam sve i onda baki pomažem i tako da... A ne znam što bih još rekla, da je mnogo loše vreme i ne znam, ja iskreno kao student mislim da ovo neće biti baš najbolje. Da čujemo od vas kako ide prodaja kajsa. Pa, ide dobro. Vi ste zadovoljni? Zadovoljan za sada. Još par dana i nema više. Kakav je kvalitet, kakav je rod? Pa, ovo što je ostalo od mraza i od grada, za sada je dobro. Zadovoljavajuće. U odnosu na prethodne godine? U odnosu na prethodne godine je lošije, ali zadovoljni smo za sad. Ja samo prodajem, a vlasnik je iz Krčevca. Ima negde oko 80 stari. A recite mi koja je cena? Kaj? Cena je 180 dinara po kilogramu. I kupuje se ovim? Kupuje se. Juče, koliko u količini? Pa juče sam pazario 37.000, a danas nešto malo lošije, pošto je nedelja. Noća spadala i kiša i to, tako da je manje naroda, ali zadovoljavajuće. Pa, bili nezadovoljni ili zadovoljni, isto nam dođe. Međutim, situacija je jako loša. Zbog ove situacije korona prodaje 30% od onog inače što je bilo. U ovo vreme Aranđelovac bio prepun turista, dolazili su naši gastarbajteri stranci, međutim ove godine nema ni jedni ni drugi. Znači ovo naši domaći, to je samo najnužnije se kupuje što ima. Znači 30% prodaje u odnosu na uobičajenu prodaju za ovo doba godine. I zbog epidemije građani gledaju da uštede verovatno. Pa ne vredi, to je najminimalnija cena robe što može da bude. Godina je i loša, imali smo i nevreme i velika voda i hladno je, sve to uticalo na proizvodnju. Kakva su vaša očekivanja u narednom periodu, da li ste optimisti da će se popraviti situacija? Ma, nema šanse, za ovu godinu nema šanse da se popravi, to samo je to što kaže da se provučemo, da makar izvučemo uložena sredstva. Da završimo ovu godinu. Mislim, nadali smo se onaj prvi talas korone kao da prođe i onda je prošlo i ulagali smo maksimalno. Međutim, ovo svaki dan sve gore i gore. Mislim, ako nam ostane i ove proletos nam i sad zeleni šosto ne proda. Ako nam ostane i ovo sad ne proda, to ne vjerujem da ćemo više da se bavimo poljoprivredom.